Anđela je, gospodo, samo, djedo, samo vas molim da saštate ovo. Ja vas molim, samo malo. Anđela Đurić, neko ko je ovdje većinom neomiljena osoba, važi za prepotentnu, razmaženu, drsku i bezobraznu. To je priča određenog broja ženske populacije u zadruzi i zadruga. Znači, Anđela, to je mišljenje tebe ovdje gene, da si bezobrazna, prepotentna, razmažena, drska i tako dalje. To je mišljenje ljudi koji ovdje žive i radi sa tobom. Ja sam sinoć, jutro zapravo kad sam ti pričao, ja sam ti rekao da ti pokazuješ takvu sliku u odnosima s ljudima u nekom momentu kada ti kroz neki period budeš jako drčan, bezobrazan i niko ne zna taj razlog. Meni je Anđela sinoć ispričala priču koju ja nikada nikom neću reći. Ja je u svemu razumijem i u svemu podržavam, tako ja ti sine ne zamjeram ništa, ali ništa. Možeš ovdje da premineš ovo sve, ne bi nikad rekao jedno ružno slovo. Tako da ti ovo sam morao da kažem, da ti ljudi neke stvari ne zamjeraju zato što ne znaju tvoju priču, tako da znaju tvoju priču, niko ti nikada ne bi rekao jedno ružno slovo. Kažem da preveneš ovdje sve, ja bih rekao djevojku samo ruši. Išao zato da to kupim sve, tako znači. Ja, što si, daj mi, djezeć, veliki budžet. Tako te stvari, tako te stvari, ovaj, ti si za mene jedno fino, vaspitano dijete i bez priče, što bi to spričali, vaspitano dijete, da imaš tu crtu drsku, što sam rekao, ali sam poslije skapirao zbog čega to i rekao sam ti, nemoj to da radiš, jer ću zaista da misliš da si takva. Da si takva trajno, da si takva karakterno. I osjećam se jako loše kad neko ko je ljudsko dno, odron i krpa tebi kaže ružne stvari. Tako da je to jako ružno, ovaj, da ti od ljudi koji te ne mogu primiristati u moralnim kodeksima, da tebi govore da si ti ovakva jednakva. Znači, nemoj da žuri za neku frizuru, za neke nokte, ne trebaš imati nokte, ko jebe nokte. Pusti, nek ide sve u pičku maternu, nek se on lakiruje tamo svaki dan, kada će goći, ti razumiješ, ne trebaš. Govorim ti, nemoj da od tebi kruži neka slika, da te neko tu vrijeđa najstrašnije, najbezobraznije, bez razloga, tražeći u tebi razlog da te neko oblatio, jao kako ušla preko reda i tako dalje. To ti nije potrebno. Ti za mene karakterna, vaspitana, fina, pedantna, kulturna djevojka, imaš tu manu gdje neke stvari, ali tvoja promjena raspoloženja ima opravdanje kod mene za sva vremena, tako da od mene ti je sine od srca veliki budžet. Hvala. E ovako, upravo ću, sad ću da komentarišem Maju Marinković. Maja Marinković je neko ko svima nam ovdje ide i tekako na ganglije, na živce. Mislim da jebe nas svima majka ovdje, Maja, unakazi nas. Ali to je izbor Maje, mi je nismo ovdje zvali, mi odlučujemo kada će Maja i šta raditi. Ali ja smatram da Maja kao neko ko smatra ovdje nekog za prijatelja treba da ima trunku poštovanja prema svojim prijateljima. Maja prvo ne poštuje sebe, to je broj jedan. Maja ne poštuje svoje roditelje, to je broj 2. Maja ne poštuje svog dečka, to je broj 3. I Maja ne poštuje nikog ovdje od nas, to je broj 4. To je Maja Marinković. Majo, to si ti. Ništa me nisi poštovala što sam ni god rekao, ali ništa. Dobro, rekao si mi to. Klim je žao, kažeš Mića, ok, i poslije toga ide svojim putem. Smatram, Majo, da ove stvari koje radiš, to je tvoj izbor, a ti si izbor svog dečka. To su vaše priče. Vidla da se više u to ušte i ne miješam. Samo mogu da kažem da mi je po prvi put postalo sada žao, eto. Eto, dođem da mi ga žao kad ga vidim šta trpi sve na koje... Ali opet, s druge strane, poslije svi ti stvari, to često bude njemu dao budžet, samo zamjeram, ovaj, vi imate odnose tako da mi je to bolesno. To su stvari koje za mene bolesne i to kod mene nema opravljanja. To sam čuo prošle nedelje. Jučer kad ste napadali svi u sobi ili sinoć, kad je to bilo, ja sam, kad sam jedan baterije jučer ujutru, subota na nedelju, da, ja sam ustao i počeo zavrištim i da te branim. Rekao sam, evo, to je Maja, takva je Maja, ali car je tražio takvu Maju. Mićo, da ti kažem jednu stvar. Sam polak držim. Oni, evo, iskreno, ja slušala sam je to prošlo mišljenje, tvoje mišljenje znam, sa nekim stvarima se slažem, sa nekim ne. Imaš pravo. Tako je. Šta će ovi ljudi da misle? Ovdje mene savršeno boli u ovo, to moram da ti kažem. Čast je pojedincima koje poštujem i koje, ne mogu kažem volim, ali onako, koji su mi dragi. Za ostale me savršeno zabole uvo, ti to znaš. Mene ne interesuje da li će meni neko da kaže da ja ućutim kada ja imam raspravu sa Filipom u 6 sati, ako će taj neko istuti za par dana napravi istu scenu prvo oko vrata, pa njima ne sme da se pisne. Razumeš? Znači, to su dvostruki aršini. Mene isto tako ne interesuje da li će oni da misle da sam ja luda, nenormalno ovako, onako. Ja se slažem da neki postupci sa moje strane, kao što sam jučer rekla, nisu u redu, da ne trebam da ih radim, ali isto tako oni su vrlo dobro znali kakva sam ja. Šta ti ljudi posle svega toga opet traže sa mnom?
razumeš? Znači, nisam ja, za svađu je potrebno Maja, dvoje. Maja, evo ti Ana Spasović, to prvo. Ona meni piče jednu priču na kretu. Koju? Aj kaži. Ne mogu da se bavim pa toma. Pa možeš da se bavim. Kažem, pa nemoj mi jednu, nemoj meni stani, te stani, stani, Ana, ti si čutala Tari ko, cao prekidan ovde na vratu. Ma što meš ti sa Taru? Ne, ja Tari nisam čutala. Ja sam se Taru svađala, ti si mi pokazivala očima da je udarim, ja nisam. Ne, da udariš, da, da kažeš da imaš pošto ti čutiš kucava. Ti si mi pokazivala očima, ja neću da gubim svoje honorare. Na, koje honorare, ti spavaš do tri popodne ni ne. Spavam, a to je moje, ja imam pravo na to. Imaš. Imam, ja gubim honorare, ne gubiš za ti. Ana, to, jako si dvolična. Ne, nisam, ti si mene juče na krevetu pitala, gde je Filip, šta radi Filip, da li pričam sa Filip? Ja to pitam svako, ti nemoj da pričaš očima, bolje bi ti bilo. I ostalo. Tebi bi bolje bilo da neko pričaš očima. Ja sam ti rekao, zahvaljujem što oči imam. Hvala. Da, ja sam rekao, evo, vi ste zaboravili moju rečenicu koja se obestinila. Da je Filip od Dejane i Dalile napravio žrtve kao što je Miki rekao, da sam ja ta koja će napraviti od njega. Svi to zaboravili da sam ja to rekao. Pa evo vidite, došli smo i do toga. Ja svoje reči i svoja dela... Svako ko je imalo pokušao da od mene napravi žrtvu, ja sam napravio od njega žrtvu. Ti od mene nisi. I u vanjskom svijetu i u ovom. Ti od mene nisi. To što si ti ispao đubre prema meni po svojim delima... Ja ću ispa samo korektan prema tebi. Sad me dobro poslušaj pred svima. Zato što moj tvoj odnos ne funkcionira, ja i ti zajedno ne funkcioniramo. Zato što si za blagdane najgore stvari izgovaramo. Isto kako ti meni, tako i ja tebi, da ne bude da ti meni da, da ja tebi ništa nisam rekao. Isto kako ja sad izgledam, kako se ja mene sram otići u šišat, ali nešto, ajde ovdje sam se naučio biti s ovim ljudima i navikao na ove kamere, kako je sve prema naše katastrofa. Ja ispoštujem tebe da legnem pored tebe, da te ne izazivam, ne prilazim ni jednoj djevojci da te ne izazivam. Provociraš ti vrlo dobro. U fazi tvoje rehabilitacije gdje ćeš se ti odlječiti od našeg odnosa, ja ću biti prema tebi korektan. Ali ja sa tobom biti neću. Ko traži to od tebe? Niko. Naš odnos nije dobar, to je jasno. Ja sam isto tako malo pre rekao, meni ne treba muškarac od 30 godina kome će mama ili ne zna ko da kaže, e ti ne smeš da budeš s njom i ti kao, važi u redu je. Meni moj taki zbog Janjuša oči vadio, pa sam ja išao protiv svega toga da bi bila s njim jer sam ga volela. Da ti kažem, opet tako da ti za mene muškarac nisi. Evo ovako ću ti reći, ono što moja majka, ja ne slušam nikoga na svijetu, pa čak ni svoju majku do jednog određenog momenta. Meni moja majka što kaže, to je za mene sveto pismo. Nije, jer sad ću ti navedem zbog čega. A već mi je jednom rekla da joj neke stvari smetaju. To je rečeno i Janjušu preko poziva da sam ja ne znam nija kakva dok sam ja bila s tobom, pa kad sam došla ovde, kada si ti bio u vezi sa Dalilom, meni su se slale poruke na Instagram, pa onda je baš to pričala Đedović. Moja mama ti je slala poruke na Instagram. Ne tvoja mama, nego koja vodi, sestra. I onda bi poželio... Nije ti ni moja sestra slala poruke. Ko mi je slao poruke sa tvojeg Instagrama? Evo ja ti kažem sestra. I ja te poruke imam. Đedoviću sam rekla. Ja uđem, pročitam te poruke i ja ne znam šta da radim u tom fazonu. On je upao u to neko kolo. Naš u fazonu izgubio se. Da. I onda ja uđem u te poruke, vidim obricane poruke, stoje samo moje. Ovako, ja ću ti nešto reći. Majo. Međutim, što ti kažeš, prvo slikam pa nastavim. Majo, ja ću ti nešto reći. Ovako da ti kažem nešto. Nije problem samo u tebi. Ne, samo još jedno sam. Moja mama i sestra imaju problem sa mojim izborima i prošle godine i ove godine. Pa ima i moj tato. Samo sekundu. Pa nisi ti Zlatan dečko, pa nisi ti Mateo Matijević, ti si Filip Car. Nisam ja Anđela, ja sam Maja Marinković. Tvoja mama i tvoj tata su mene itekako hvalili i gotivili napolju. Sad ne. Itekako. Sad ne. Ne, zato što... Zato što tvoj taki te, evo, iskreno, mnogo te je voleo. Do trenutka dok nije vidio što si uradio sa Sandrom Čopićom. Ta ne može da te gleda očima. Okej. Evo, ako ćeš iskreno. Nije rekao nijednu ružnu reč. Dobro, mene to ne zanima. Mene isto ne zanima šta tvoji misle. Boli me kurac, evo iskreno. Možemo normalno razgovarati. Da, možemo. Kao što ti trebaš razmišljati šta tvoj otac misli, šta tvoj otac želi, tako ja trebam razmišljati šta moj. Da, moja majka i moja sestra su bili protiv odnosa s Dalilom, protiv odnosa s Minom, protiv odnosa sa Sanjom. Protiv odnosa. Pa da, oni misle kod oni imaju zlatnog koja su napravili, jebote, ono, Dinad iz Darevića. Jedino donekle. Daj, nemoj da me jebeš. Samo sekundu, samo sekundu. Razumeš? Jedino donekle s kim, s kojim odnosom su se slagali, to je Aleksandra.
Pa dobro, dobro, i Aleksandra, jeste, tu si imali podršku, ali ti si donekle, komentar, šta si ti sa njoj ne izgovorio? Ne 100%, ali donekle. Pa šta si ti sa njoj izgovorio? Kako je reči kad ti devojka nabijela kamenje u zube? Sećaš se, Aleksandra, ona metla o vrata. Jeste, da vidim, sad se kao ona prosvjetila, a u njoj umire dva vraga vire. Nemam kada te gluposti. Dobro, pa da vidim da si promijenila i fakultet je, sve je to utjecalo na... Nemoj tebe da brine moj fakultet. Tako je, sve je to utjecalo na tebe. Bolje gledaj svoje probleme. Ti kroz sad, kroz taj neki tvoj razgovor možeš da se smeš koliko hoćeš, ti sad indirektno opet provociraš. Ja... Zato što si vidjela, ne, vidjela, ja bi vidjela da Aleksandra nemaš, ono, kako se kaže, tu želju ka tebi, nego ka Janjušu. I to tebe nervira. Zašto bi me to nervira? Ne, nervira te zato što ti hoćeš da budeš mačo, ovako, meni jebač. Prvo nisam ne primijetio. Gledaj, mogu te... Ma ne, nisi, to si mi rekao u krevetu. Normalno? Jel možemo normalno čovjeku, smo sad budžet poremeti, ili samo ću ti još nešto reći sekundu. Prvo, ja s Aleksandrom šta sam imao? Imao sam, niti se planiram vraćati na staro, isto tako vjerujem da ni ona, niti primjećujem, hvala Bogu, ne. Ne gledam njezin radiju skretanja i šta i ona prema Janjušu u bilo kome drugom. I si za tu devojku rekao da si mene ostavio da spavam u eto selu, da si, kunem ti se. Pa znam, čula sam ja to sve, slagala. A što se smiješ? Aleksandra. Ne razumem zašto lažiš. Slago. Jesi. Okay. Da, jesmo, vidjeli smo se, ali nije bilo ništa između nas. Ne želim uopšte sad da komentarišem to. Okay. A nema veze, ide bilo. Okay. Nije pa problem. Rekla bi ja, ja nemam problem. Ok, da, vidi, mogu ti ja nešto reći. Da, da za tako je. Ej, tako da. Što si meni krivo što okay. Nispo džukela. Aleksandra, ništa. Ja iz spoljnog svijeta nikad ništa. Samo sekundu. Ja iz spoljnog svijeta nikad ništa ne otkrivam, nego njoj rečeno, ja sam samo potvrdio da je istina. Zbog uvreda, ali... Šta si ti potvrđeš? Ne znam o čemu ti pričaš. I zašto imaš sa drugom njom i da lažeš. Ja tebe ne svađam s nikim, nemam potrebu. Nećeš mi posljedjeti s njom. Okej. Okay. Ti smiješ da pričaš sa Janjušem, sa Čorbom, s Dalilom, s Aleksandrom, s Čapričkom, sa svima, ja s nikim. Ja s Čorbom ne pričam, ja s Janjušem ne pričam. Vidjeli smo po klipovima. Pa, vidjeli smo i tvoja dela. Vidjet ćemo na slikama. Naravno, vidjet ćemo. Ti pričaš, što ti kažem jednu stvar, čekaj. Ti mi pričaš, to sam baš komentarisala juče na intervju. Meni ja sam rekao, žao mi što sam utvorio to, evo već ti prošlo 2-3 dana i ćao. Ma da, tebi sve ćao. A slušaj, poenta priče, ti se uhutiš za 3-4 klipa, a ja se uhutim za 3-4-5 prevare. Okej. Okay. Razumeš? Ti komentarišeš da je tebi sve... Jel se ti slažeš da ja i ti trebamo se razići? Naravno da se trebamo razići. A kojim način? Na koji način? Na koji način? Da sam ja raskinuo sa tobom i da ti i dalje sa mnom. Mislim, sad bez veze, ovo su stvari između nas dvoje koje bi trebali pričati, a ne na podjeli budžeta. Ajde, okej, pričat ćemo. Ali nećemo pričati. Hoćemo. Ne, nećemo. A ne, nećemo. A znaš da hoćemo. A dobro, evo, možemo, ali... Evo, pričat ćemo na normalan način i da rešimo problem. Može, može. Isto ovako ćemo razgovarati kao sada. Može. Vodit će se razgovor na tome da ja i ti se trebamo razići. Dobro. I da ću ja kroz to neko određeno vrijeme koje je tebi potrebno ispas prema tebi korektan. Neću ja sad sjest sigurno pa s Aleksandrom pričat. A znate što mi je smiješno? Smiješno mi. Neću sigurno s Dalilom se, ne znam, smiješkat. Ali vidiš ti koje si ti napored džubre, kvarno? Koje sad kroz taj neki način provociraš? Razumeš? Ma mene ne zanima, ej, ja prošle godine završio sam njom. Ma boli nju uvo, devojka došla. Tebe boli što nam bacila oko na jačka. Znaš za koliko nju odboli uvo? Znaš za koliko? Jao, Filipe. Of. Znamo se mi. A nema veze, da se desno se vrlo. Stara je to puška. Znaš da koliko nju odboli u. I meni puška, ja ne mogu bez emocija. Ne mora nas zanimati. Da uradim nešto, razumeš? Ali ja ovaj... Koliko puta si ti govorila da ja tebe ne zanimam, pa si ti zavrdala. Aš. Bože. A razlika između tebe i mene, što ti seks možeš da imaš bez emocija, a ja ne mogu. Ti da si imao s njom seks, nema veze, kaže mi da... Pa rekla bi, pošto je dobro. Da, znači, šorbom, evo dobro Karić kaže. Znači, si imala s emocijama. Zola. Zola. Što ja? I ti si rekao. Ti si, znači, imala seks s emocijama. Evo rekla si neistinu. Pa nisam neistinu. Kako neistinu? Pa nisam imala s njim odnos što mi je tek tako došao. Nego normalno da mi dečko začio. Znači da si prevazišla preko mene kad sam ja tebe raskinuo ovo, ono imala si emociju. Pokušala sam prevazišću. Nije baš započela. Eto, pa kako imaš seks bez emocija? Nemam bez emocija. Znači i onda si u budvi s nekim s kim si imala seks, imala emocije prema njemu. Kako budva? To, tad smo bili drugom. O čemu ti pričaš, druže, gde si ti otišao? Tad smo bili drugom. A gde si ti otišao? Znači Čorba sad napolje isto si imala emociju. Pa znaš ti, dobro. Pa mi smo drugovi tad bili, govorila si mi sve. Pa jesam, pa kako budva veze sad ima? Pa dobro, kažem ti, znači sad... A kako ti možeš da kažeš, samo sekund, ne. Za tri dana si razvila emociju u budvi. Nisam.
Ja ne znam o čemu prema čorbi, nakon ne znam koliko mjeseci ti si imala seksi iz emocije. A ti sad potenciraš neke teme zato što... Ja potenciram samo raskid. U normalnim, pod normalnim okolnostima. Da, možda skakaš... A to što ti kažeš, sad hoćeš, ko prošle godine što su meni govorili, a, pička, mama... Ti si rekao za čorbu! Ostani sekund samo! To nije budžet! Ovaj. To su vaše lične... Dobro, kad nama kaže vođa ili neko na zvučnik, onda ćemo poslušati isti... Ti si rekao za čorbu da je pička! Pa Mišaj ti već kazao da nastavi. Dobro, i? Ali ja sam to njemu rekao u facu. Da, ja njega ne volim. Smatram da je pička isto i on za mene. Pusti da kažem, dečko! Ajde, ajde. Napijem litani, polako. Ajde, što se smiješ? Ti si rekao za čorbu da je pička, zato što je ustao rekao da je sanjao mamu, ne znam nije šta. A ti šta da je, Sanja? Da je sanjao mamu, da je tako čorba bilo. Da si ustao raskinuo... Ne, ja nisam rekao da je pička zato, nego kad je to rekao, ti mu nisi napravila problem. Što bi? A ja ne mogu... Njegova mama, divna žena! A što bi rekao? Pozdrav za te, Ljubicu! Majo, poslije da kukaš to reći da pomiri s tobom, ti čime udaljaš. Kasnije ćeš cvili, a sad se šatrom angle. Nije, pa ne, čorbe me voli tvoja mama, evo reći iskreno. Evo reći, ajde. Moja mama voli samo mene. Pa dobro, rekao si da voli mene. Čorba je sanjao mamu, a meni mama rekla da ne budem s tobom. Pa dobro. A čorba se mogao na konto snova odvojiti, ja ne mogu. Evo ja pozdravljam vaše mame, evo ja pozdravljam vaše mame. I mi pozdravljamo vaše tate. Hvala. I to je to. I to je to. A ti ćeš ovo što Đedović kaže, sad kao smijeh mangupci, a kasnije ćeš plakati. Pa njegova mama mi se obradovao žena. Kaži, ti me udaljavaš njega od sebe, a ćeš da se miriš. Prvo, okreni samo da ti kažem nešto. Ti bi kao da se miriš. Ti dobacuš Aleksandri sve vreme. Evo sad ću ja tebi nabrojati šta je neko primijetio ovdje. Da se obratila Janjušu, čorbi sjela preko puta, obratila se Dalili, obratila se Aleksandri. Da li sam dobacila čorbi bilo što u bilo koje jednosti. Ne, s Dalilom se smiješ, pričaš. Ne, pričala sam o tebi, sam o njemu pričala. Vidi, gledaj, ovako da ti kažem. Što se mene tiče, ti ne trebaš biti sekunde korektno prema meni. Sada možeš preći u drugi krevet. I biti s kim hoćeš. Ja neću. Ali vidjeli smo po klipovima dok si u vezi sa mnom. Ti sad Aleksandri prvi dobacuš. Ja s tobom ne želim biti. Što dobacuš onda sad? A što ti pričaš? Dalilom sjediš preko puta čorbe, pozdravljaš njegovu mamu, govoriš ovo ono, smiješ se s Janjušom. Ja kažem, dobroveče, ja sam... A mene voli Aleksandrina mama i volila me. Ja kažem ovako, dobroveče, ja sam Maja, ona viče, nisi ti Maja, ti si Cica. I zakrli me žena. Znaš kakav bog, da bi on meni sad nešto prebacio. Đedoviću. A Majo, ti me samo udaljavaš njega od sebe. Aha. Ne, ona je mene udaljava. A on mene ne udaljava što dobacuje sad Aleksandrić. A on tebe hoće da udalji, ti njega nećeš. Pa dobro, da evo da budemo jedan jedan. Razumiješ, a ja hoću ovo što ona radi. Meni ovo ide u prilog. Meni ovo super. Što ona tako komunikacija ima, smije ja se, pozdravlja. Ja nemam komunikacije. Pozdrav mamu. To mama mu je divna žena koja me voli. Što? Meni I je to tata top. I mama. Meni je to top. Ali moji tebe više ne vole. Ako ste ikad i šatro volili. Kako su me volili Janjuša zvala žena da kaže sve najgore za mene. Evo ja ti kažem. Kad sam izašao iz četvrte sezone. Šta, izvini, nisam čuo. Kada si rekao da je Filipova mama zvala i da je pričala svašta nešto da nije za tu vezu i ostalo. Tako pa bilo je krivo što se ne druži sa mnom, što uopšte nije bila za tebe. Evo tome ti pa. Evo ja ću ti reći, kad sam izašao iz četvrte sezone, evo bit ću ti potpuno iskren. Pa koje misli, o ti stvarno misli da je bila za tebe? Ja sam izašao iz četvrte sezone. Nije htjela njemu da stoje na muču. Šta sluša, da znaš, njem, pusti mene. Potpuno informaciju. Izašao sam iz četvrte sezone, bila je teški protivnik odnosa sa Minom. Znači, pa šta je mene briga? Pa budite onda u vezi s kimom, mamo i tata kažu. Tako, oni moj taki nije volao Janjuša, pa sam bila sa čovekom. Voleo me, voleo me, donu sklami cigare. I zato ste raskinuli, čovjek ima to nema jebi ga, ja slušam. Donekle, nekada sam slušao mamu u potpunosti. Ni, pa, ni, i dalje nisam... Što bi rekla naša Ermina, mama mi je rekla, čuvaj se kretena, pozdrav za nju. Sve su mi nahvala, pa kao si mane korač. Pozdrav za Erminu i hvala što mi isto prenerala neke stvari. I ona mi je. Ali slušaj. Meni je mama sve na svijetu. I meni tata, pa ti se kuraš ali u mamu. Ali ti se kuraš u mamu i sestru za badnjak tvoj. Pa imaš tek samo posle dva sata. Da, ali vidi, ali naš pod kojim uvjetima. Pa ti si se klao i pa bio sam... Pa morao sam, šta ću, druž? Pa šta si morao, nego... Pa morao sam, šta ću? Šta ću? Ja, Boga mi... Ne vidim, drugar, joj ljubila s mamicama. I ti si se klela, Majo, isto. Jesi se ti klela, Majo, izvini. Majo! Marija! Majo! Majo! Ne, nije isto.
Čekaj, šta ti misliš da, preko, da je ovo ljubav? Jesi i ti klela? Da sam prespreko ovo. Jesi i ti klela? Šta da radim? Ali ja ne kažem tebi napravio, sad u tom trenutku smo tako osjećali. Ja tebi ne kažem da si ti meni napravio pakao. Ti mene opet sad pokušavaš da neki način. Nisam, ja samo pričam šta si me pitala. Šta si me pitala? Za njegu mama rekla. Jesi mi posle spomenula Tarkija da me nije volio, ja sam rekao samo da me voleo. Dobro, ja sam rekla Tarkija. A što me nije voleo? A zbog koga? Ali nema veze, ja sam mišljala. A ti znaš da si ti pravila sranja. Nemoj da se smiješ. Pa pusti ti to. I sve nam top i kao moje mami se ne sviđa. Ne znam, eto, palo je na pamet. Ma, ajde! Ma kako si ti reči Sanji Stanković izgovorio u Narod pita? U šoku sam. Ovoj devojci šta si sve radio? Mini, brata, babu, meni, Dalili! A šta da vam kaže kad vi... Sebe ne poštujete, pa ja bi vam još gore rekao. Nakon čega sam vam rekao, neko bi vas ubio. Jeste, ali čekaj, ko žele da slušava takve reči? Ko je? Nije tebe navela. Da li mama, da li mamice i tatice pitaju da su te žele zaslužile te reči? Neku novu ženu. I ja sam nečije dete. Izvini, Aleksandra, i ti si nečije dete. I Dalila je nečije dete. Razumeš? Pa i on je nečije dete. I on je nečije dete, tako je. Znači onda smo da budemo... Znam, ali neke su reči drugačije su li poti... Ja i ubiću se, ja šta je. Detrog robotnje proćemo za pena. Ja. Pa znam, ali sad njegovi roditelji to godine. Pa dobro, ali vidiš da mene njegova mama pljuvala kod Janjuš i dok ništa nije bilo. Pa mene moja majka kad sam raskinuo s Minom i krenuo u odnos s tobom, je meni napisala ovoliku poruku i rekla, Filipe, nije to ona meni napisala ni zbog Janjuša, ni zbog nikoga, nego mi napisala, Filipe, je li moguće da si se riješio, izašao iz jednog odnosa gdje si ušao u drugi sa djevojkom koja je prezentirala u četvrtoj sezoni ono što jeste. Dobro. Ono sa Čorbom, ono sa Janjušem i odnos kakav jeste. A što si ti se prezentirao? Jel ti treba takva djeva? Pa kako si ti dečko, si pitao moj... Da, ali... Sani, ljubim te, molim. A znaš zašto se moja majka ljuti, jer je mene vidjela s normalnim djevojkama kakav sam ja momak. Živjela žene po četvrtoj godine u našoj kući. Izvini, ljubim te. Jesi rekao da ti je mama... Dobro, Sanji, ajde. Jesi rekao da ti je mama isto tako govorila za mnoge druge devojke, sad ne mogu da li Elena, da nije mogla očima. Je li Elena neka bila? Ne, nije istina. Elenu volila kog čer svoju živjela u našoj kući. Rekao si da nije volila, pa ne za volila. Pa dobro, izbaci iz usta moju mamu. Rekao, ti si prvi počeo da pričaš. Izbaci iz usta moju majku. Ti si prvi počeo da pričaš. Da, da. Za Mariku da ti pucala u vrata ovo. Pusti ti imena, ne spominji imena. Pustite mame i tate. Ja sam beogradsko dete i mene bolio, ja mogu da radim u svom životu šta hoću. Vi ako ste došli iz džungla i tamo zaostali i navikli ono... Ja sam došao s mora, a ti sa potoka. Ja. To je razlog. Ti si ovdje. Ti si kuća na pola sata odavde. A ja sam s mora. Jo ne, mene kuća na Avali, stan u Beogradu. Da. Ja u životu imam sve. Ti si s potoka, a ja sam s mora. S mora. Ja nemam ništa. Ja živim, u šatoru. Pored mora. U čamci. Dalila ti je rekla jednu rečenicu koja je vrlo dobra. Zanela svetla velikog grada. Došli oprcani pa riba u pličaku. Došli ovdje vidjeli silikone, kose, lepotice. Pa ajmo malo da se uskučimo. Kako ste razvojili sada? Picasso rekao, a? Nema veze, ide tome. Razumeš? Hvala, hvala na citiranju. Jel nije? Jeste. Došli ovdje silikoni, mina lepa kolutka. Ona nasmali svih kad pokrije se pokrivačom. Ova krmača debela, ova kurva za 2000, ova grolja iz ovog onog mjesta. Ajdu kurac, nemo mi da smatra ko me napravi ovaj. Dženjoviću, molim te, samo nek ostane u ovom osmijeh tonu i komunikacije s ovim ljudima. Nemoj zvijeti, Maja, samo to. Alo, samo nek se... Maja, neko ko je opet...